mnogi me pitaju da li volim zime. Pa volim, što ne. Volim kad pahulje padaju. Mislim da je tad vazduh čistiji i zdraviji, da ubija bakcile i da smo zdraviji. Što ne. Sjećam se recimo kada sam bio mali. Odlazili bi na skijanje, pa onda komšuluk. Imali bi saunice, no ja nisam imao saunke nikada. Pa sam bio siroman. Nisam imao ni saunke, ni biciklu, ni televiziju, ni garderobu. Baš eto, tuga velika. Ali imali su moji školski saunice, pa smo se onda vozali. I bilo jako lepo, jel? I glizali. Tako da, za mene je zima zdravija i ja je obožavam. No, u zadnje vreme, često zimi se nahladi. Budu i po nedlji, po dve nahladine. Pa nećete verovati, ja sam se puni 17 godina kupao u vani zimi. Po najjaču zimi, po snegovima, po vetrovima, po kiši. Znači, od januara pa do početka marta sam se kupao svaki dan u hladnoj vodi vani. E sad, unazad, dve, tri zime, šta ma? Ne ide. Dosta me prijatelja pita, sad, da li se zezaju ili ne, ja to ne znam. Kao imaju problema i sa potencijom. Pitao mene kako stojim sa tom rabotom. Pa rekao, ja lično mislim da je to sve u redu. Ako ne, ima se sistem. Ima se sistem. Pričali smo o tome. Ima se razne pomade, popije se kva kafa, a naravno pije seksa, da je jako obavezan, petin je samo. Ajmo. E sad, naravno da mi je žao prijatelja i oni koji, što se kaže, teško prisustvuju seksu. Ja sam, što se kaže, oran, snažan, jak. Ne bojim se dama. Volim kad je dama slobodna, razvedena, otvorena. Volim kad je istinita. Volim kad je zgodna, lepa, naravno. Kad ima i para. Što ne, to je sve za mene normalno. To je sve normalno. Seks je zdravlje. Automatski krvotok. Srce radi kod oksa. Dakle, da bi bili zdraviji, snažniji, vitkiji i srećniji, često, često seksi.